Znači, ljudi, o. Znači, ja ne znam šta da kažem, ovi win, znači. Sami ćete da vidite. Spanio sam je. Čekaj da vidimo gdje je bio onaj lik koji nas je zajebavao. O, gdje smo bežali ko kukali tada. Čekaj. I vidiš kad smo se nakupili, onda je bilo druga. Onda smo samo manaku popili. Da. Da, Felix se zvao Buga. Al ne Buga, nego Buga H, pro Fortnite. Nije imao sreće. On je tebi oplodio. Znaš ko on je krenuo na to da ti da njega? A ti si već znao da sam mrtav, a ti si ovako vidi. A vidio se vidi kako sam se ja usao tu. Evo šta, vidi, lik je bio ispod volta, pederči, ne uzimo snajpere i vidi ga. Kako je to? Pa sad snimam. Što? Aha. Evo vidi, vidi on je od početka meča u... Pa ne mogu. Pa zašto ga nisam ni reportao, a... Evo pogled, gledaj, šta je uradio? Evo ga, Bugah Fortnite 251. Evo ga on tu na početku ubija. Ne. Ne, ovo je neki taj koji se zgličao. O! Šta? Koji kurac? Hakuje lik. Gledaj, čekaj, šta? Dobro, ajde. A ne, udario ga auto, vidiš? On je kraučao i auto ga je nabio. Pogledaj, čekaj. Evo, gledaj. Auto ga je nabio, pička jedna mala. Pa lik, vidiš? Teammate, gledaj. Pogledaj, vidi. Gledaj šta je uradio, gledaš? Tata, pogledaj. Gledaj pročinu. Gledaj ovo. Tu je stao, gledaj sad. Auto. Dolazi auto iza leđa, video si? Auto ga, jer pogledaj, drone free. Evo ti ga auto, vidiš? Auto ga udario. I on je vidi, tu je došao. I ne znam šta je tu radio, pogledaj. Vidi, nabio ga kroz volt. I vidi, gledaj. I on je tu nešto, neku naučnu fantastiku napravio da si iđe. Gledaj. Aha, vidiš? A nije. Vidi ga. Evo ga, vidi ga. Vidi lik emote, vidi. Pogledaj, tata. Vidi. I gledaj, zajebalo nas je tu. I vidiš, on je mogu da puca kroz ovo, pogledaj. Pogledaj ti ovo, on je uništio jedan pod i vidi, gledaj šta radi, gledaj.
Uništava svaki chest, vidiš, dobio je ljubiča se snipe. Vidiš, tu puca tebe i mene, vidiš? Kad smo mu ubili teammate, gledaj šta radi, gledaj. Gledaj šta radi meni. Evo ti i gledaj šta radi meni. Promašio je, ne znam kako. Mene. Nije mogu da me pogodi. Pogledaj prvo da mi uništi. Gledaj. I onda je skonto da se zajebo i livo je garant. Da. I mutu je, vidiš? Gledaj, sad će izaći. Pazi šta ti kažem. Ili će propast kroz mapu ili nešto. No jo, e, loader! Šta je to? Ili špuca. Livo je. Vsas, evo da. I gledaj tu. Tu. I vidiš ti i ja ga i dalje tražimo, vidiš? Gledaj. 200. Da. Vidiš, ja sam tog ispamo, gledaj sad ovo. Da. I to jako, gledaj. Pa da. Da. Gledaj. Vidiš što si se ti hilo? Pogledaj. Ja ne znam kako sam ovo izveo. Gledaj ovo. Up! 200. Gledaj sad. Onda tu smo se zajebavali, dobro, idemo dalje. Na Filmoru. Obrisat ću, neću prepunjavati. Gledaj. Onda tu sam fizova. Da. Da, ovo. Pa ne mogu ništa drugo, samo ovo što mi na ekranu. Vidiš ovo, glika sam. Ja sam mislio da je to snajp, vidiš, ja odmah zamenio. Vidiš, tu sam fizovao, vidiš. Gledaj sad. Tu sam ga ispraznio da niko drugi ne može, vidiš, to mi je bilo dobro što sam uradio. Onda tu smo išli do planine. Dobro, sad ću. Gledaj sad. Ovo sam šla nekako, vidiš, metak mi se ovako, odavde, ovako je prošlo. Onda, e, ovde počinje. Vidiš, tu sam video da se baca, buga. Gun Ghost je ubio Gun Ghost. Da, oni su garant skočili na... Vidiš, ja sam se tu grepalova. Čime?
Ej, ja ne znam kako nije pa nije imao zdravo da nije ništa gleda. A gledaj ovo, gledaš? Gledaj šta se tu desilo. Stani ti na ono, oću, gledaj ovo, gledaš? Gledaj ovo, gledaj, gledaj. Sad sam se grepalo na njega. Ti si srušio, gledaj sad ovo, gledaj. Bum! Da. Gledaj, tu sam mu probao uzeti, što mi je bila vjerovatno greška. Vjerovatno bi mi bila greška, vidiš? Čekaj. Koliko HP-a ima? Pa nije jasno, ja mislim da sam ga ja pogodio snajpom. Ne, ja sam ga uzmicu, pogled mene na njega. Pogled mene na to, kažem. Gledaj sad sve, dođici, gledaj kod se toga. Gledaj. Još snajpa sam ga. Ajde. Kako ja ga? Ajde, ajde, udaj se. Ovde? Kako ja ga? Da, ovde? Vidi kako su oni. Nije, pa zašto ove replay? Što? Šta? Gledaj sad. Bum. Da, ja sam ti dao onaj medalj, a? Onda vidi, gledaj. Da, gledaj sad tu. Onda dok je on solo. Ko doktor je? Vidiš tu sam ga skrcao, ne znam kako je ovo preživao. Šta? Šta on je? Vidi. Vidi. A vidi, on je bio champion ili šta je bio? To je onaj ranked. Backbling, on je bio champion. To je predzadnji. Gle ovo, ti ga puckaš, vidiš? Tu te snajpo. Gle sad kad snajpa mene, glej. Tu sam probao da stilam kaše, pa sam skontao da nije recover, nego stil. I onda to treba duže. Vidiš tu dok sam ga stilo. Glej sad kad snajpa, glej sad. Uff. Odakle? Šta je taj radio? Buga. 12 killova. Da. Teammate 8. Da, gledaj ovo. Šta? Kroz stepenicu me pogodi. Nije. Kakav lucky ass. Onda tu ga ja spremam, vidiš? Čekaj, šta si ti radio? Ti si odmah, a? Da, čim sam mogu, kad si rekao ima 30, ja bacio ribu. I umra. Gle, čekaj se, kako isto? Aha. A mogu si ti preživjet? Ne pa da. Nije, pobedili bi dalje. Vidiš, pao je. Ti si umro. Čekaj, šta je on radio, gledaj. 60 mi je dao više ti, a ti ovako. Puf! Ne znam kako sam mu dao 164. Šta se tu desilo? Buce, gledaj šta mu se desilo, vidi šta se pro udesilo. Gledaj ovo. Misliš? Još taj emote. Yeah. Šta, ja sam samo i ovako sam došao, gledaj. Stao sam i teo sam da što brže da nešto, gledaj. Gledaj, skinuo me i gledaj sad tu, gledaš. Izeditao sam double edit. Stop. Ko typical gamer, a? Vulga. A ti ono proće, što sam... Ja gledam, šta se sad desilo, jer ja sam samo... A ti ono uhvatit ću ga vam, bukvalno, sad i ti... Gledaj, ja sam ovako, vidi, g, i...
Da, glej, glej sad, glej, čekaj, da, glej, glej ovo, double edit. Double edit, double edit. Vidi tu dok skontam šta se desilo. I ovom pašenimo. Bolj.